Prvo svima su Supreme Nexus ovde, jedna od vaših omiljenih promjena za sezonu 7 je sigurno Assassin Update. E sad, sa samim Assassin Update-om stižu još recimo neke dve male, koje su u stvari velike izmene. Menjaju se itemi, dodaju se novi i potpuno se menja stealth mehanika. Zašto se menjaju itemi? Jednostavno nisu dovoljno bili, da kažem, podržavajući za Assassine, više su neko bili za Eddie Harry heroje, pa ih malo menjaju i dodaju se novi koji će dodatno staviti recimo neki jasan znak da je taj heroj Assassin, a ne neki drugi. Zašto menjaju stealth? Jednostavno im se nije sviđalo kako ta cijela mehanika radi, kako funkcioniše, niste imali nikakvu kontrolu, tačnije neprijatelj nije imao nikakvu kontrolu nad tim i zbog toga potpun, da kažem, rework toga. E sad krećemo od recimo glavnih heroja koji će biti promenjeni u Assassin Update-u, Talon, Rengar, Lee Blanc, Katarina, a onda ćemo spomenuti ove manje kojima je samo po nešto izmenjeno, znači mala neka promjena, onda ćemo ići, kažem, na tu itemizaciju, nove iteme, izmenu starih i na kraju ta stealth mehanika koja je skroz promenjena, kao i recimo ovi control wardovi koji su isto dodati. Tako da krenut ćemo prvo od Talona. Tim što ćemo prvo objasniti zašto su prvo promenuli ove asasine i zbog čega su se baš odlučili za ove heroje. Ja sam iskreno već pričao, ovo me ima jedan video, tako da neću puno dužiti, ali generalna priča je što ste imali dva scenarija kod asasina. Bio je jedan, na primjer, slučaj koji, kad mislim, je slučaj jedan, jedna situacija kad je taj asasin jako nafidan i on bukvalno ubija svakog u 2-3 sekunde i to je to. Dođe, ubijete, ide dalje. Niste mogli da mu se oduprte sami. Jednostavno, takav je heroj, ako se nafidaš, kolje sve, ako se nafidaš, đubre. I ta druga situacija, znači, ako ste asasin i ne nafidate se, već vam ide jako loše, imate rezultat 0-3, 0-4, 0-5, ne možete se farmujete, ovaj oskampuje, očajni ste, beskoristi, nemate nikakvog uticaja na igru. Znači, ili ste super, ili ste krš. Nije bilo neke sredine gdje asasin dobar u svim situacijama. I zbog toga ih menjaju. A druga stvar jeste što baš u takvim situacijama gdje sam asasin je nafidan i da kažem gdje može da uradi dosta stvari i da ubije nekog u 3 sekunde, ovaj heroj što ga on ubije nije se osjećao kao da može nešto značajnije da uradi, kao da ga je ubio ovaj zato što ima skill, ne zato što se nafido nekom srećom. I recimo vi ste običan mali Ash Eddie Carry i posmatrate situaciju ovako. Dođe asasin, ubije vas u 3 sekunde, skrlja vas i kažete: o mamo mu, gledaj koje ovo sranje, baš je krš, gledaj. Ovaj se bio srećan na Fidos. Znači, Riot ne želi to, već želi kad ste vi mali Ash AD Carry i dođe sasvim neki skoči na vas i ubije vas, vi kažete: uje, vidi kako je dobro igra. Znači, asasini će biti mnogo teži za igru, mnogo, ali će zbog toga biti, da kažem, neko balansirani i odmah će jasno moći da se vidi: ovo je dobar igrač ovog sere lika. To je to, znači, neće više biti diskusije, ma šta, ne mislim ja dobro igram. Znači, ako ste dobri, dobro igrate, ako ste krš, lošice, i to je to. Biće generalno teži heroji za učenje, kao recimo, ajde, svi viču kako su Zed i Yasuo jako teški heroji, međutim ovo neće stvarno biti nešto mnogo teško da se nauči, već za razliku od drugih heroja, bit će opet malčice komplikovaniji, eto, jedino tako, imaće recimo neku tu crtu učenja malo višu, ali ako budete igrali stalno jednog heroja, nećete imati nikakvog problema, jeli, da ga naučite. Zašto asasini, zašto su omiljena klasa League of Legends igrača? Podvučemo liniju. Idemo ponovno vraćamo se na Talona. Šta su izmenili kod Talona? Talona, jednostavno, njega su zamislili kao onog glavnog lika iz Assassin's Creed-a. Lik stoji negde na krovima, aha, na cilja metu, tebe hoću da ubijem, skoči, rokri ga ode dalje, ne zanima ga niko drugi. Znači, bukvalno, jedan na jedan heroj koji će doći, nekog će ubiti i otići, nećete ga ni videti. To mu je ceo poenta, ceo cilj. Međutim, gameplay Talona do sad bio je bukvalno da se što brže zaleti na nekog, da skoči i da ga izudara i da pobegne, jeli. Međutim, nije ono izgledalo kao da baš njega targetira i ono, već često ga slučajeva nije mogao ni ubiti, jer bukvalno da bi ga ubio mora da dešuje na njega, pa onda da mu izbaca sve i onda ulti je uglavnom koristio da pobegne, a ne da ga ubije. Tako da, promašen gameplay, ali je bila dobra ideja. Toga će sad imati, jeli da kažem, dobru ideju, a gameplay neće biti toliko promašen, već će ispoštovati tu ideju. Sam morao da pomerim kameru jer je ovaj preview sa desne strane, ali snaći ćemo se, vidi se lepo. Šta su radili na Talonu? Bukvalno sve mu je izmenjeno. Krenut ćemo od njegovog pasiva. Pasiv mu je potpuno novi.
Malo mi je pojačano ovo, ajde smanjit ćemo, obavljam se da se vidi fino, meni je žao, ajde da li mogu da povećam, mogu ali lično vrh. Mogu da pustim ponovo, ja se nadam da mogu, ekstra, znači talon, luks. Tamo je novi pasiv. Svaki put kada talon udari basic atakom ili nekim spellom, meta bude markirana, vidite ova tri, da kažem, trougla, okolo. Znači, kad udari ili kad baci neki spell, sad je skočio na nju sa Q spellom, bacio je duplo V, ono se vraća i markiralo još dva puta, znači Lux ima tri marka. I sledeći basic attack na ovu metu će napraviti dodatan bleed efekt koji će trati određeno vreme i dodatno uzimati health Lux. Vidite, udario je i sad se ovi virte, vrte, vrte udaraju i skinuli su je negde na pola healtha. Znači to mu je pasiv. Svaki put kad baci ovaj ability, ili baci neki basic attack, udarit će, napravit će taj mark. To je to. Q je bio kao pre, ali je kao updateovan. Sad imate, vidite, dva range-a za ovaj leap. Znači, kada niste u ovom malom range-u, kad ste u velikom, on jednostavno skoči na svoju metu i udari je super ability-em, udari je basic atakom i to je to ekstra. Ali kad se nalazi u ovom malom range-u, sad ćete videti, znači kad se nalazi blizu, kad može dohvati ovaj mali, onda će taj njegov udarac biti critical strike, znači odmah će napraviti veći damage, što je generalno vama i cilj, znači nije vam donekle cilj, mislim cilj vam je da zatvorite tu rupu u prostoru između vas kako bi mogli da pobacite sve abilitije, ali nekako je generalni cilj da vi iza zida nekog skočite i onda iznenadite metu tako što ćete udariti critical strike-om, što nećete koristiti ovaj spell da priđete, već da napravite dodatan damage, znači to je neka poenta i to mi će razlikovati dobar i loš talon, onaj loš talon će skočiti sa daljine sa ovim spellom i to je to, a onaj dobar talon će naći načina da nekako priđe, a ovim spellom će napraviti critical strike i skinuti mnogo više healtha. Tu se već vidi ovaj napredak u skillu. E sad, ovaj skill je isto izmenjen skroz. Ovo su kao neki šurikeni koje on kao uzme i izbaci. Oni odu, stanu malo i vrate se nazad i u povratku malo čak i slovuju metu. To je to. Jednostavno isto, udaraju sve i slovuju sve neprijatelje. E sad ovo je jako interesantno. Bukvalno ovo je parkour. Znači oni žele Talon da bude jako pokretan i mobilan hero i kao što sam rekao žele da pređe iza zida i da onda udari sa Q critical strike-a, ne da skače sa Q. I vidite svaki zid on može da preskoči. Sad u čemu je caka? Da li će ovako sve moći zidove da preskače? Kada jednom preskoči neki zid ili ti neki teren, pojavit će se ove crvene linije, vidite ih. To znači da Talon ne može ponovo da skoči tuda dug period vremena. Vidite kako ovaj deo ovde nije markiran crvenim i sad će Talon da priđe i op tuda može skoči, čim je skočio i ovaj deo markira, znači više tuda ne može da skoči. To znači da će moći da preskače zidove i bukvalno će moći da preskoči celu mapu, ali jedan te isti deo neće moći dva puta da preskoči jedan određen period vremena. I zbog ovoga će biti velika taktika i veliki skill ovome koliko ćete dobro moći da skačete i kako ćete tačno isplanirati vaš sledeći skok, da možete da uđete, a da ne poginete posle toga, da možete i da pobegnete nazad. Idemo na Talonov ulti koji je malčice izmenjen, ajde. Znači, vizualno izgleda skroz drugačije, delovat će vam kao potpuno drugi ulti, međutim, malte ne je isti, samo što ima više ovih krugova. I jeli, Talon postaje nevidljiv. Dok aktivira svoj ulti, on će praviti damage. Znači, u tom krugu on napravi damage, gledajte, trš, izlete ovi noževi i udare sve. I sad Talon je nevidljiv, može se pomera. I kad se pomeri, tu gde mu nestane ta nevidljivost, mačevi se pojave. Međutim, Talon ima opciju da ako je još u steltu i udari nekom, da li sa spellom ili sa basic atakom, ti noževi naciljaju metu, a ne samog Talona. Tako da, znači, vi kad hoćete nekog da ubijete i želite 100% na njemu sve noževe da bacite, ne morate više onda trčiti okolo da se nameštate nekog da će ga pogoditi svi noževi, će jednostavno iskoristite basic attack ili neki skill na njemu, da bi ga svi noževi fokusirali i udaraće tačno njega. Sad je Talon mnogo, da kažem, da prođe iza Lux i da je pogodi svim noževima, ali u team fight ovo nećete moći ovako da se pozicionirate, tako da možete da bacite spell na nju i udarit će svi ti noževi. Znači, to je promena od onog starog Talona. To je to što se tiče njega, kažem, vizualno su izmenjeni izleti spellova i svaki spell je malčice drugačiji. Kažem, bit će potreban veliki skill da bi vi kroz te zidove uleteli nekako okolo naokolo, skočili na heroja i onda ga bukvalno sa Q kritovali, a ne koristili Q da mu se približite i na kraju našli način da ponovo kroz te zidove nekako pobegnete, jer ako ostanete, ubiće vas. I to je generalno neka vizija Riotovog Talona i
neka vizija kako taj heroj da ne bude ono samo OP, već da se pokaže skill kroz samo igranje njega, znači da nađete neki zaobilazni put i da nađete način kako da pobegnete. To je novi Talon, napišite u komentarima kako vam se sviđa Talon, ocenite ga ocenom 1 do 5. Sad prelazimo na Rengara. Koja je generalna prva ideja za Rengara? Jeste što je njegov, ajde da kažem, ne mehanika, ali neki gameplay je bio baci ulti, skoči na najmekaniju metu, ubije. I to je uglavnom značilo skoči na suporta, iskasapi ga i to je to i svaki put samo na njega skači. Znači, bukvalno, gameplay je bio svarački i za Rengara i za njegovu metu. Znači, on ide stalno na istog, ono kog može da ubije iz jednog konga, ono skoči, gotovo ode. I za tog lika koji jadan izađe iz baze, Rengar skoči na njega, iskasapi se i ne može da uradi ako samo gleda. Sad, iako je sam gameplay Rengara u nekoj, ajde meri, ostao isti, heroj će biti mnogo teži za igru i neće moći da skače ni jednog te istog heroja non stop. Mislim, hoće, ali više to neće biti toliko jednostavno, već će biti dodatno nagrađen, ali će izgubiti, da kažem, tu opciju da skače na koga on hoće. Također, svi skillovi su umalčiti, izmenjeni i dosta pojačani, tako da je, neće vam nešto Rengar biti mnogo drugačiji za igru, a ponovo imaće, bit će ta jasna crta podvučena između dobrog i krš Rengara, znači kao i što je njihov cilj. E sad krećemo od pasiva. Pasiv je ponovo isti. S tim što Rengar više ne dobija onaj item, već mu je pasiv sam item. Znači, pasiv mu je podeljen na dva dela. Prvi je kad je u žbunu može da iskoči i da udari nekog i automatski će dobiti onaj stak onog ferocity-a. Kad zakupite 4 poena, on će moći da dobije neki dodatan ability. A ova ogrlica kaže svaki put kad Rengar ubije nekog unikatnog heroja, znači unikatnog svakog po jednom, dobijat će bonus attack damage koji će se momentalno i trajno povećavati. Znači, kad ubije jednog heroja dobit će, ne znam, 15-20, kad ubije svih 5 dobit će 60. Ne znam tačno vrednosti, ali shvatate foru. Kako ovo izgleda? Pa mislim, nema nešto pretjerano puno da izgleda nešto dobro, ali samo će Rengar kad je u zbunu moći da skoči ili da udara standardno, ono ste već znali. Kad ga ubije, dobit će neki bonus attack damage, samo se to neće vidjeti jer je pasivno, jel tako, na onoj ogrlici. Idemo na njegov Q. Znači, donekle je sam skill ostao isti, međutim, sam skill shot je dobio, nije više ono single target, već je u range-u. Znači, Rengar udara, jeli, svojim mačem, ili šta je ovo, neki dagger, ali udara samo jednu metu, već udara sve ispred sebe, i to dva puta, ne jednom, što znači da je ovaj skill duplo jači, samim tim što udara dva puta i još tri puta jači s time što možda udara sve mete ispred sebe, ne samo jednu. Gledajte pažljivo. Znači, pojavi se luk, znači sve tu će udariti i jeli prvi put udara sve ovako oko sebe, drugi put udari pravo. Znači, još jedno da pogledate, znači skill shot se sastoji iz dva udarca, ne jednog. Znači, samo trenutak. Prvi udarac udara sve, on nastupa prvi i drugi udarac je Rengara malo pomeriti napred i udariti dodatno. Evo ovde, vidite. Gledajte, pažljivo, trš, on skoči i onda udari. Znači, dva udarca u jednom i udara sve ispred sebe. Duplo V je dosta izmenjen. Ja sam vidio da fanovi kukaju. Ja iskreno nisam znao što kukaju, mislio sam da su uništili ovaj skill. Međutim, on je 15 puta bolji nego što je bio. Znači, gledajte, on će ništa, pretrpiti neki damage, klikne na healu i se vi pomislite, to je sve to, okej. Okay. Vam u trash nešto radi, vas ga u kuk, nešto baca ulti, on sišeta. Šta koji đavo? A ovo je krš, ne znam što su kukali. Uglavnom, šta se ovde sve izdešavalo? Pre jeli Rengar, kad upali ovaj ability, on pukne okolo i malčice ga nahiluje. Međutim, sad će heal funkcionisati drugačije. Neće vas healovati određenu količinu svaki put, već će vas healovati u odnosu na damage koji ste protrpeli u, ne znam, poslednje jedne ili dve sekunde. Što znači, ako vam iza žbune izletili blank i skine vam 80% healta u jednoj sekundi i baci vam combo, vi kad iskoristite duplo V, on će vas nahilovati 60% healta ili tako nešto, znači neku nenormalnu količinu. Gledajte sad, Kha'Zix iskoristio basic attack i ovaj Q i skinuje Rengara na, ajde recimo 70%, on će aktivirati ovaj ability i vratio na 70%, što znači da je, ovoga je skill ga nahilovalo 20%, ovo pre nije se dešavalo, nije ga healovalo 20%. A šta ovo drugo znači? Znači kad Rengar ima 4 ona poena, kad ima one ferocity stakove, kad aktivira ovaj spell, znači Thresh će pobacati ovo svoje spellčiće, udarit će ga, Rengar aktivira, nahilovat će se malo i automatski će prekinuti
sav CC koji imao na sebi, znači stanove, slovove, firove, silence, sva sranja, znači prekida automatski i narednih nekoliko sekundi neće moći da bude ni stanova, ni slovova, ništa, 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 moće slobodno se kreće gde želi, kako želi. Znači, probija ovu kapiju trešovog ultija, ali ga to ne može usporiti jer je buffovan dodatno tim ferocity stakovima kroz duplove. To je trajalo 1 sekund, ali sasvim dovoljno da Rengar pobegne odavde, što znači da Rengar više neće biti uletite bez glave i bez obzira i samo ubite nekog i to je to, već kad uletiš, kad se zajebeš, imaćeš priliku da se vratiš nazad tako što ćeš aktivirati ovaj skill sa 4 ova poena i neće više služiti samo za heal, već će te i healovati, da, ali ćeš morati taj heal da utempiraš onda kad pretrpiš najviše štete i da zajedno, jeli, sa ova 4 poena iskoristiš to kao neki escape, znači mnogo, mnogo će biti teško ovo sve uraditi u prvom trenutku. I na kraju, ne, i kraj, e-skill Ebola Strike. Mislim da je potpuno isti kao pre, znači imate ovu Ebolu, bacite i ono ga malo uspori. Ako imate 4 poena, a ovaj Rengar usija mač kad ima 4 poena kao što vidite, onda će da ga rutuje u mrežu, uvjeti će reći nećeš bubo, dojlijala si, nema, uvjetio sam te peckalicom i sad će da je zvekne. I to je to, ode buba, ne, ipak je pobegla. Ulti, ulti sad isto funkcioniše skroz drugačije. Kako tačno? Njegov ulti radi kao i pre, znači steltuje ga, on je nevidljiv i može da skoči na metu koju prvo vidi. Međutim, Rengar neće vidjeti sve mete, već će vidjeti samo onu metu koja je najbliža njemu. I gledajte sad, ovdje se vidi Rengar jednog heroja. Super, može da skoči na njega. On je nesto pojavio se drugi heroj, ovog više ne vidi. Zašto? Zašto mu je najbliži. Idemo dalje, pomerit ćemo se još malo dole, op, novi heroj, sad možemo skočiti na njega. Au, šta se ovdje dešava, vidimo samo jednog. Znači, kome je Rengar najbliži, toga će jedino moći da vidi. Op, Rengar skoči u žbun. Op, tu su sva trojica. Znači, iako je stajao u range-u, nije mogao da vidi svu trojicu, već samo jednog. Znači, možete da vidite ono ko vam je najbliži, što znači da vaši saigrači neće više štititi, da kažem, nekog mekanog lika, tako što će stajati svi oko njega, tj. Morat će biti u ceo tim da Rengar ne bi skočio. Već dovoljno da stanete ispred njega i Rengar jednostavno morat će da nađe ili neki obilazni put da ga zaobiđe da bi vidio tu mekanu metu na koju hoće da skoči ili će odustati odvijanje, osim ako neko baš ne split pušuje ili tako neku glupost radi. Što ponovo znači da Rengar treba da ima mnogo skila, ali dobija dodatan bonus, znači kad skoči i udari dobija i critical strike. Znači pogledajte ovdje da je Rengar ovom heroju skino preko 20% healtha, znači samo iz ultija. Gde je Q, ono dva puta udari, gde je duplo V, D, E i još ponusno se imati iteme i ostale stvari. Znači, moći će da ubije neko kao pre, sasvim opušteno, ali će morati malo bolje da menja metu i dobija i prostor za escape. Znači, da pobegne odavde, da ga ne mogu slovati, stanovati i ostale stvari, već jednostavno da možda se i šeta i kaže ćao drugari, napuštam vas, bogom! Sledeća je LeBlanc. Šta su tačno na njoj uradili? Jednostavno situacija je ovakva, oni su je napravili da ima klona i ceo nekako recimo njen aspekt i prikazivanje u igri i na tim splash artovima prikazuje negde klona tu iza nje. Međutim, taj klon iskreno nema nikakvog uticaja na samu igru, već je obična stvar koja se pojavljuje da na trenutak zavara neprijatelje, međutim i to često može da se vidi kroz to. Znači, nema nikakav gameplay aspekt koji može aktivno da se iskoristi, da se stvarno tim klonom stvori nešto u igri, već se aktivira sam kad padnete na određenu vrednost healtha i to je to, znači nema ništa. Druga stvar jeste što je njen gameplay jako jasan, a to je iskopiraj dva puta jedan spell, ubi nekog u sekundi i nemaš čak ni vremena da ga prevariš tim klonom, znači uopšte ne javlja ni pozicija za tako nešto. I zbog toga su, ajde, spellovi donekle su ostali isti, ali je sama LeBlanc promenila, da kažem, neku svoju svrhu i neće pokušati da ubije lika ono iz dva udarca odmah, već će pokušati da ga zavara, da ga prevari, da ga namami da uradi nešto što ona hoće ili slično. I sam igrač koji igra će imati dve opcije, ili da provali tu igru, ili da nasedne i da crkne. Što znači da je ponovo na skillu, ali ne skillu samog igrača, aj donekle jeste, jer on treba to da pripremi, a sa druge strane i do skilla samog neprijatelja. Da li će on provaliti tu vašu prevaru, ili će znati ovo će da me zajebe i ubit će vas. Tako da imate tu dve opcije. E sad ćemo da imamo kako to izgleda, znači pasiv je skroz drugačiji, pasiv više ne kreira klona kada onda pone na health, već ima skroz drugu opciju koja pravi damage. Znači LeBlanc ima neki, da kažem, znak svoj, koji se zove Sigil of Malice i koji markira mete.
Kako se on pojavljuje? Tako što li Blank baci, recimo, neki ability na svoju metu. Evo, na primjer, ovdje imamo nesrećnog malog Jarvana. Ona će skočiti na njega ovom distortionom i vratiti se i vidite, on je markiran. Znači da možda se aktivira nešto na njemu. I bukvalno svaki sljedeći spell od LeBlanc će dodatno aktivirati ovaj mark i on će eksplodirati, što znači da će mu napraviti dupli damage. I vidimo sad ovaj krug od brojeva, što znači da on ponovo ne može da bude označen tip pasivom narednih 2, 3, 4 sekunde koliko već traje. To je to, jednostavno je. Znači bacite neki spell, bude on markiran i sljedeći put kada ga pogodite nekim spellom, on eksplodira. To je to. Distortion je ostao potpuno isti, s tim što kažem ponovo postoji taj pasiv. Što znači da ako dva puta bacite distortion na nekoga, udarit ćete ga jeli, i tim dodatnim spellom. Znači, LeBlanc stoji, bacit će se i na minione i na Jarvana, op, markirala ih je i sad kad aktivira ponovo može se vrati nazad. To je to, a na njima je ostao ovaj pasiv koji traje jeli, određeno vreme. Vidite, on je istekao, tako da LeBlanc ima mali period vremena da baci ponovo drugi skill kako bi se aktivirao i taj pasiv. Što znači da ćete morati brzo da reagujete, brzo da razmišljate i da imate brze reflekse i ponovo tu se ubacuje onaj, da kažem, skill. Treći ovaj ability je isto potpuno isti, naši ovi večni lanci. Ona izbaci lanac, on pogodi metu, aktivira se pasiv, lanac eksplodira i aktivira i svoj damage i damage pasiva. Što znači da će ovo možda biti čak skill koji će se maksovati. Zašto? Što će imati najveći damage. Pogledajte koliko je skillno jednim lancima. Znači još jednom ajde da pogledamo. Zašto je napravila toliki damage? Zato što se aktivira damage i od lanaca i od jednog pasiva. Znači, gledajte, lanac stoji sam, ona baci lanac, lanac ga naravno uhvati i aktivira se pasiv koji ne može odmah da se aktivira, već mora da prođe recimo sekund. I sad kad je ovo ljubičasto, aktivira se i pasiv i lanac, vidimo dva ova kruga, što znači da je dupli damage napravljen na mladom Jarvanu i on je pored toga još i silencovan. Znači, ne može da baca ništa u tom trenutku. E sad njen ulti je potpuno drugačiji, znači ulti neće kopirati jedan spell, znači ajde hoće, ali kopirat će na drugi neki način, tako da nećete na primjer moći dva puta da bacite Q, dva puta da bacite V, dva puta bacite duplo E, duplo V i E, već ćete imati potpuno novi ability, a pasiv je više stavljen kao dodatan damage posle nekog ability-a način. E sad imate dve stvari. Prva stvar jeste da LeBlanc recimo baci neki skill, jeli aktivira se ovaj pasiv, aktivira ulti i može da baci dodatnu unapređenu verziju nekog skilla koju će ispaliti njen klon, znači ona će postati nevidljiva, neprijatelje ne vidi, zameni mjesta sa svojim klonom, znači klon se spawnuje na njeno mjesto, ona negdje drugdje i onaj klon izbaci taj ability. Vidite da je ovaj lanac dosta veći kod njenog klona nego kod nje. Uhvatila je sa oba lanca i napravila je dosta damage-a, pogledajte, skinula mu je skoro pola health-a, upalila je ulti i bacila lance. Uporedite s ovim onim prošlim lancima i vidjet ćete razliku. Znači još jednom, LeBlanc aktivira neki random skill, bacila je Q, napunilo se za pasiv. Zašto je to uradila? Kako bi imala dodatan bonus damage. Znači nemojte uvijek kretati prvo sa ultijem, već prvo markirajte metu ovim, recimo sa Q, da bi imali ovaj pasiv damage i onda bacite neki skill. Znači, onda je upalila svoj ulti, vidite da ovo ružičasto svetluca, tako da ćete morati voditi računa i gledati stalno LeBlanc da vidite kad će da aktivira ulti. I izabrala je lance, kliknula na lance, lanac se ispalio, ali se nije ispalio iz nje, već prvo iz njenog klona koji je uzeo njeno mjesto, ona je postala nevidljiva i zamijenila se s njim, znači da ne bi neprijatelj provalio. Jarvan, na primjer, uopšte ne bi vidio ovu LeBlanc, već bi mu se ona samo kasnije pojavila i on bi onda morao da provali ko je klon, ko je nije. Naravno, klon je onaj koji je stajao na prethodnom mjestu. I jel izleće oba lanca, oba hvataju i oba prave dosta veliki damage. Znači, LeBlanc je sa jednim Q i jednim E skinula pola healtha mladom Jarvanu i plus ga je silencovala, kao što vidite. I postoji druga verzija ovog ultija, a to je ako iskopirate sam ulti. Znači, pre ste aktivirali ulti, mogli da iskopirate ili Q, ili V, ili E. E sad možete da iskopirate i ulti. Kada iskopirate ulti, moćete da pozovete ovaj njen klon, znači vidite on je ovdje u žbunu, ona ga je tu pozvala. Ajde pogledamo još jednom. Znači, nema ništa na mapi, stoje LeBlanc, stoje Jarvan, kursor je dole u žbunu. LeBlanc klika na ulti i klika ponovo na ulti da bi sponovala svoj klon ovdje. Klon će izleteti iz žbuna i napasti Jarvana. Međutim, neće moći da mu pravi damage, znači ovaj lanac je lažan, nije pravi, zato što je ovo kopija. Znači on će samo proći kroz Jarvana,
namamiće ga i onda će Jarvan ispucati možda ulti ili će baciti neke ability ili nešto, pokušat će da je napadne, ali Blank možda uopšte ne mora da stoji ovdje, već možda stoji u žbunu i da ga namami. I recimo pozove svog klona iz ovog žbuna, napadne ga, on misle evo ili Blank skače na mene, sad ću da je skoljem. I on pobaca sve skillove, ulti, ovo ono, ovaj klon nestane i ovaj ona izađe žbuna i ubije ga svojim skillovima. Znači, bit će prevara u pitanju. Da li hoćete da prevarate, da li imate doćete neki jači skill, imaćete opciju da birate i po tome će se poznati koliko je koji igrač dobar. E sad moram da vam napomenem da ovaj ulti ima jednu manu. Ovaj njen klon, koga ona pozove, da li bacanjem duplog spela ili bacanjem pravljenjem klona u nekom žbunu, će automatski nestati ili biti ubijen čim neko napravi damage na njemu. Znači čim ga udari basic atakom ili nekim skillom, on nestaje, kraj. Znači provali su kao... Pa nije kao šakov klon, ali ne znam, u svim igricama kad se pojavi klon, on ima jedan health. I vi čim ga nešto mu uradite, on nestane, odmah, nema znači puno healtha. Tako da morat ćete o tome voditi računa da ne izbacite klona dok neko baca neki spell ili nešto, jer će ga prekinuti odmah. Meni se ovo jako sviđa, da je mnogo kompleksniji i teži gameplay sa Emily Blank i neće više biti bacite dva skilla, ubili ste heroja, već da li da iskopiram ulti, da iskopiram neki skill, da li da stanem u žbun ili da budem prisutna tu, znači morat ćete da razmišljate i da smislite neku taktiku pre nego što izbacate skillove, neće više dovoljno biti samo da pobacate sve i kao, e super, to je to. Sljedeća je Katarina, idemo na nju, šta se s njom dešava? Prvo neka mini priča, kakav je heroj Katarina bila? Iskreno, ja sam još od, pa ne znam, kad sam krenuo da snijem, uvijek govorio da je Katarina sranji heroj, mislim nije sranji, ali da je ne bi trebalo igrati ni za kakvu ozbiljnu igru i priču. Fanovi se uvijek često ljutili zbog toga, ali to je uvijek bila istina. Sad neko možda mu se sviđa heroj da ga igra i zabave, ali generalno neki jači i veći gameplay sa njom je jako težak i zahtjeva godine i godine učenja. Jedini, da kažem, neki, ajde, popularni igrač koji stvarno voli igra Katarinu je Skara, međutim ni on je ne igra u rank, tu igra je tako i za jebancije i šta već, i on je možda i od najboljih igrača Katarine na svetu, ali i on sam zna koliko je velika Katarina sranje i da jedino u određenim kompozicijama i situacijama može nešto da uradi, dok je u drugim potpuno sranje i kad god igrate protiv nekog heroja koji je jako dobar i vi ste totalno sranje jer je jako malo treba da se ona uništi, bukvalno svaki njeni cilj da nešto uradi. E sad, šta Riot želi? Riot želi da joj kažem otvori mogućnosti, jer da bi Katarina bila dobra, ona mora da uleti u pravom trenutku u borbu, da napadne pravu metu, onu koju će moći ubiti. E da tokom tog napada i trajanja nema nikog u okolini ko će moći da je napadne, ubije ili stanuje, silencuje, slovuje bilo šta, da je baci neki crowd control. Znači to je ako. I tokom ova tri ako, bilo šta ako neko drugi uradi da vam malčice pomrsi plan, automatski kao ona lančana reakcija, imate lanac, ako jedna karika pukne, ceo lanac se raspadne, ode sve. Znači jako je lako bilo sjebati ceo Katarinin plan i sve što ona želi da uradi. E, zbog toga Riot hoće da kažem taj lanac učini malo čvršćim i da je jednostavno dosta teže polomiti te karike jer čim prva karika pukne, ceo plan puca i Katarina je beskorisna. A s druge strane želi da da samim igračima malo, da kažem, vremena i šanse da skontaju šta Katarina želi da uradi i da pravilno odreaguju, a ne samo da ona ide ubija, vi ako gledate i kažete kako ovaj dobro igra, vi što je dobar Katarina igrač, niko to nikad nije rekao, već da kaže, kako sam ga zajebao, vidi, ovaj put me stvarno nadigrao, baš je dobro odigrao, ne, o, ti igraš Katarinu, ti si noob, nemaš pojma, ono, samo stiskaš dugme, tako da, bit će dosta teže, ali će sam gameplay biti dodatno nagrađujući. Idemo od početka, od pasiva, ajde, povećat ću odmah, znači, kada Katarina ubije neku metu, koja je bila oštećena od strane nje, znači, udarila ga ili basic atakom ili abilitima, dobit će smanjen cooldown na sve svoje skillove. Znači na sve. Bacila je ovaj dagger. Nećemo sad komentarisati šta dagger radi, već ćemo gledati šta ona radi. Znači bacila je, izudarala je Jarvana, on je markovan, ona ga sad udara, mlati, pokuša će da ga ubije. Uspeva i automatski su joj se smanjili cooldownovi na sve skillove. Udara ponovo, može i da baci E i duplo V i dagger. I može lakše da ubije Luke. Sada je ponovo nju ubila i ponovo su joj cooldowni na spellovima smanjeni. Znači, pa recimo slično kao pre. E, Q. Bouncing Dagger. Znači radit će slično kao pre, međutim neće gađati 6 meta nego 3. Znači Katarina baci dagger, on pogodi jednu, pogodi drugu, pogodi treću metu i umjesto da nestane u vazduhu, on će pasti na zemlju i ostaće tu. Znači stoji na zemlji.
Katarina će moći da priđe ovom dageru i kada mu priđe, on će da eksplodira i udarit će sve oko sebe. Znači, dodatna mehanika, znači neće samo udarati sve, ono kao pogodi šest metaka jednim klikom, već pogodit će prve tri koje udari, ali će dagger pasti na zemlju i moći će ponovo da ga pokupi i udarit će sve oko sebe. Znači, mnogo bolje nego što je bilo, iskreno, najiskrenije. Malo manji potencijal za pouk, ali veći potencijal da nekog stvarno ubije. Taj dagger što stoji na zemlji imaće dodatnu jednu mogućnost, ali njega ću objasniti malo kasnije. Duplo V. Katarina stoji, baci duplo V, op, izbaci dagger. Znači on izleti i ponovo će pasti na zemlju, međutim Katarina dobija movement speed boost, znači ide brže, trči, gledajte, op, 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 leti, leti, vrati se nazad, pokupi dagger, on udari ponovo sve oko sebe i taj krug je dosta veliki, iskreno nije mali. Tako da sada Katarina neće udarati odmah sve okolo, već će izbaciti taj dagger koji će pasti na zemlju i ona će dobiti movement speed boost. Kada pokupi dagger, on će se udarati. Šumpo. Radi kao pre, znači Katarina klikne i pojavi se pored neke mete. Prilično jednostavno, zar ne? Ali je fora što Katarina će moći da skoči na ove dagere. Kada skoči na dager, cooldown na ovom njenom skoku će se znatno smanjiti, što znači da će Katarina moći da skače 2, 3, 4 puta, zavisi koliko dagere ima, plus na metu. Znači, skočila je prvi put, pokupila dagger, on je eksplodirao, udario sve oko sebe. Katarina malo udara Jarvana, skočila na sledeći dagger i onda ponovo jeli ima taj skill i opet može da skače. Sad je ovo malo zbunjujuće, brzo se dešala i pogledaćemo još jednom. Znači, prvo je bacila Q, pa je bacila duplo V. Uskočila je na prvi dagger, vidite, i on se aktivirao, jeli, i udario je sve oko sebe. Katarina, mislim da je čak ona skočila na ovog Garena, samo da vidim. Bacila je ovo, vidite da je bacila ovde. Tako da je pokupila automatski dagger, on je eksplodirao, ona ga udara, jeli, i onda je skočila i na ovaj drugi dagger. Samo nisam vidio da je on eksplodirao. Čekajte još jedno. Jako brzo ovo ide, trebali su malo sporije. Da, evo ga. Jeste, i on je eksplodirao, udario je Jarvana. I skinula mu je recimo nekih pola helta iz jednog mini komba bez svog ultija. Znači, pobacate dagere prvo i onda skakućete od jednog do drugog, a ne specifično na samo heroja. I svaki put kad skočite na dagera, automatski on se cooldown mnogo, mnogo smanjuje. Ulti funkcioniše kao i pre, znači aktivira se, Katarina se vrti određen period vremena i pravi damage 3 najbliže mete. Za to vreme dok ih udara, smanjuje im sve healing efekte za 50%. Znači, skinula je Lux, evo, skoro nekih 40% healta. Ulti se završi, to je to, prilično jednostavno. Znači, ceo gameplay jeste promenjen i vama će delovati kao da je Katarina mnogo slabija. Međutim, da, bit će slabija nekom liku koji je kao vi, igrao Katarinu samo da bi uzimao killove i tako pobaca sve spellove, skoči jednog lika, ubije ga kao, ušto sam, dobar igrač, kako kidam, sjajan sam. Taki igrač će biti sranje s novom Katarinom, a oni novi igrači koji budu naučili pravilno da bacaju ove dagere, da se pozicioniraju, da preskaču preko zidova sa dagerima, da izbacite dager na dupla V, skočite preko nešto pa bacate i bacite se nazad i pobignete iz fajta, znači ponovo i Katarina će moći da skače preko zidova bacanjem ovih dagera, napadanjem, ulaženjem, izlaženjem iz fajta, znači imaće tu opciju da izbaci dager, dobije movement speed, ode, skoči, izbaca sve, trš, trš, trš i vrati se nazad onaj dager koji je prethodno izbacila. Znači, duleći izleći iz fajtova i da je lakše izabere taj trenutak kad će duleti, kad neće i kada će da aktivira svoj ulti. Ovo će zahtevati dosta više skila, dosta više planiranja, dosta više taktike, ali će na kraju biti poštenije za same igrače Katarine koji nisu imali tu opciju da kažem, toliko jednostavno, da imaju foru da uleti i izleti iz fajta. Jednostavno, ili ćeš da baciš E da uletiš, ili ćeš da baciš i uletiš. Nemaš više toliko opcija, osim ako ne ubiješ nekog, pa krene taj lanac koji, ako pukne jedna karika, automatski puca i ceo lanac. Tako da to je to za Katarinu, ocenite i njene promene ocenom od 1 do 5. Ostali asasini koji će biti promenjeni, Fizz, Zedda, Karli, Kha'Zix, Shaco i Ekko, nisu kompletno reworkovani kao ovi prethodni, ali kod svakog je dodata neka dodatna stvar. Tako da prvo ću objasniti zašto su ih menjali, pa onda šta su promenili određenom heroju. E sad, kod Fizza im se sviđa to što je on, recimo, jedini asasin, koji može i da engage-uje fight sasvim opušteno i kasnije da pobegne. I njima se to sviđa i to žele da, jeli, unaprede.
I sviđa im se taj fazon da Fizz može da uleće i izlete iz fajta kad hoće i da ga ono jako teško uhvatiti, jako ono kao riba je, shvatate, isklizne vam iz ruke, znači taj fazon. Tamo se spremni da ga uletite i on pobegne. E, to im se sviđa, to žele i zbog toga pojačavaju njegov ulti. Znači ona ikulica koju izbaci, tačnije onaj mamac, razdaljinom koju budu putovao, sad mi jako žao, ovo ne mogu da vam pokažem, ali snimit ću video i sa Fizzom kad bude izašao update. Znači ova ajkulica, to jest onaj mamac kako putuje, što dalje otputuje, to će ajkulica biti veća. Pa recimo odmah ako bacite ulti na ovaj ispred vas, ajkulica će biti mala, ali što dalje bude putovo, ajkulica će biti veća i veći jeli prostor će zagristi i pojesti. Tako da će možda moći da pojede ceo tim odjednom, što je jako cool, jel tako? Idemo na Zeda. E, kod Zeda im se ovaj, sviđa kako heroj funkcioniše i kako radi, neće ga nešto puno menjati. Međutim, ne sviđa im se to što je postao previše konstantan, znači bukvalno ne postoje neki loš matchup za Zeda. Tako da će gledati da ga malo nerfuju, tačnije šta će nerfovati, vjerojatno njegov attack damage i vjerojatno damage koji malo spellovi prave, međutim daš će mu nešto drugo. Zed dobija ovaj poseban ability koji će mu svaki put kada ubije nekog neprijateljskog heroja sa death markom, znači kada ono obuzme ga senka, zameni za njega, blablabla, dobijat će za stalno deo njegovog attack damage-a. Znači svaki put kad ubije nekog sa ultijem, kad ono eksplodira, pojede ga ono senke, on će dobijati deo njegovog udaraca, tačnije tog, te njegove snage. Što znači da ako neki hero ima baš jako nafidan i vi ga ono svi opkolite i napadnete, i ako ga ubijete sa ultijem, vi ćete dobiti te daj deo njegove nafidanosti i njegove snage, i što je generalno jači neprijatelj koga ubijate, to ćete vi biti jači. Ono, bukvalno Zed se hrani jakim neprijateljima, samim tim se jeli produbljuje i taj njegov lore i ostalo. E, ajde, ko je sljedeći? Je Akali, sljedeći je Akali. E sad, pošto sam Stealth dobija River, ovo ću objasniti u posebnom videu, znači želi su kod Akali još nešto da dodaju i da ne bude samo, e, nevidljiv si, udaraš, kao, i to je to. Nekako je falilo još nešto i nikad to nešto nisu mogli da nađu i da dodaju. Tako da će ubaciti poseban ability da ovaj, Akali će moći da se blinkuje. I kada se blinkuje, vjerojatno će izmeniti kompletno duplo V, ostavljat će tu maglu ovaj, iza sebe. Znači, blinkuje se i ostavi maglu iza sebe. Blinkuje se, ostavi maglu iza sebe, tako da neće ono samo na to kao, aj, baci maglu i to je to, već moće da se pomera, ali će magla osjetajati iza nje. Tako da će duplo V vjerojatno malo da izmene, a ulti će da ostavlja maglu kada ona bude skakala. Kha'Zix, sviđa im se jako Kha'Zix, međutim, sviđa im se to što on ima te evolucije i što je svaka različita, međutim ne sviđa im se što se uvijek pokaže kao, ne znam, jedna evolucija jača od druge i svi uzimaju tu, već će same evolucije evoluirati kako Kha'Zix bude uzimao specijalne spelove. Tako da recimo ako evoluira Q, sljedeći, ne znam, bit će mnogo jači, ne znam, multi ili tako nešto. Tako da će dodati nešto dodatno povodom toga, znači te Kha'Zixove evolucije će također evoluirati, dobijat će dodatne update-e, ovaj, kako Kha'Zix bude, ovaj, bude uzimao spellove. Znači, ako uzmete Q, želite da ubijate, sve evolucije će vam biti prilagođene tome. Ako uzmete E, znači želite da letite, ostale evolucije će vam biti prilagođene tome. I generalno neka ideja kod Kha'Zixa im je, žele da Kha'Zix uleće i izleće iz fajta i da bukvalno možda miru da bira mete koje će da ubije ili koje će da budu izolove. Znači, žele da, im daje, da mu daju tu mobilnost da možda ide skače i da kolje. Šako, sviđa im se ta neka ideja, ali sam heroj je jako pogrešan u igri, jer je previše jak early game, jednostavno odjednom se pojavi level 3 heroj u vašem lane-u i kolje vas ima i red buff i blue buff i bukvalno udara vas mlati, odjednom se pojavi, nemate kako da se odbranite, ne znate ni da će doći ni da li neće, to je prejako, a na kraju nekako se osjeća beskorisnim, previše je slab, stoga dajemo ovu njegovom klonu i pojačavaju vam taj neki team fight i daju mu dodatan ability, znači Šakov klon će moći da izbaci one tri kutice što udaraju, pucaju, i kad umre, kad ga unište, ili kad ga vi, ono, kad sam istekne, moći će, tačnije, firovat će, ono, kao Fiddle, sve neprijatelje oko njega. Znači, svi će ono uplašiti se, a on će da ih preplaši kad eksplodira. Tako da će davati obijati neki crowd control, imat će te tri kutice i ulti će mu biti mnogo jači za team fight. Eko kod njega, ajde, nije toliko ovaj, ni bio nešto loš, ni pokvaren, ni loš asasin, već jednostavno ovaj, on je jedan od popularnijih heroja u igri i ima mnogo različitih buildova, što znači da ono recimo je raznovrsta ta njegova igra, tako da hoće da ga vide
malo više kao nekog mekanog damage dealera, a ne da bude ogroman tank. Znači, kad su ga pravili, oni su htjeli da on bude damage dealer i assassin, a ne neki tank. Tako da će mu dati malo više jeli damage-a, a samim tim će biti malo mekaniji. Pa onaj njegov pasiv neće više usporavati, ali će onaj Chrono Break paliti onaj Parallel Converges, tako da će kako će Eko putovati kroz vreme. Znači, ono, ako prođete kroz to, aktivira se stan i ostale stvari, tako da će Eko, kaže, imati više tog damage-a i više neki prostora da uradi nešto, ali će morati da bude mekaniji. I to je to što se tiče ovih heroja, ostavili su nam itemi i ostala nam je ova kamuflaža ili ti jeli nevidljivost. Promjene na itemima. Prva stvar i najbitnija, zašto menjaju uopšte itemi, zašto dodaju nove. Do sad su itemi za asasine, bukvalno jedina da kažem neka razlika između njih bila je koja daje više attack damage-a. I to je to, onaj koji daje više attack damage-a, taj ću prvi da kupim, taj mi je najbolji. Bukvalno samo da ima što više damage-a. Međutim, Riot želi da kad kupujete item, znači već imate damage-a da vam doda nešto što možda ne imate, što fali vašem heroju, vašem stilu igre, vaše itemizacije, nedostaje mi ovo, aha, to ću dobiti kroz taj item i odmah sam duplo jači, a ne samo, ne znam, napravit ću više damage-a kad bacim ovaj skill. Tako da itemi se više neće samo uzimati sa željom, uzet ću ovaj item, lupam killove, već dobijat ću nešto novo, priliku da napadnem, priliku da se prišunjam, priliku da iznenadim nekog, da ga zeznem, ne samo da ga izbrstujem i iskrljam ga. Također, postoji jedna velika izmena, a to je da ovaj flat armor penetration, znači bukvalno koliko toga imate, toliko se armora ignoriše kod neprijatelja, se kompletno menja. I sad se neće vidjeti zvati tako, već se zvati Lethality, ali armor penetration kao sam ostaje, znači, prisutan u igri, ali flat armor penetration se briše. U stvari, bar ja tako mislim, ovo nije zvanično potvrđeno, ali jasno vam kažem, flat armor penetration nestaje iz igre, menja se sa ovim Lethality. Tačnije, bit će maltene ista stvar, osim jedne velike karakteristike, a to je da će ovaj Lethality scale-ovati sa levelom neprijatelja. Znači, što je neprijatelj veći level, to će i ovaj Lethality biti veći i veći će se povećavati, što daje priliku Riotu da vam ga daje više. Znači, više vam ga daje i bukvalno nećete praviti nenormalan damage na drugom, trećem, četvrtom levelu, već tamo kad sam neprijatelj bude 16, 17, 18 i kad se sam ovaj benefit od ovoga ili skilla bude povećavao za 10 i 15 puta. Znači, tada će biti jako koristan. Itemi koje su promijenili, dodali nove. Prvi je ovaj izmenjen Serate Dirk. Daje attack damage, daje Lethality i davat će vam movement speed van kombata. Šta ovo znači? Znači da ćete brže da roamujete, ići iz lane u lane i brže ćete se vraćati nazad iz baze. Novi, potpuno novi item, Poacher's Dirk. Bilovat će se iz ovoga. Šta on znači? Ovaj item je bukvalno krađa. Znači, davat će vam attack damage, imat ćete pasiv koji vam svaki put kada ukradete ili recimo kad ukradete određeni broj neprijateljskih jungle creepova, pretvara se u ovaj Serrated Dirk. Znači, kupite ovaj mali i automatski, jeli, kad ubijate te creepove, on se pretvori u ovaj veliki. Ne morate da ga kupujete. Već daje vam mogućnost da vi dobijete ovo tako što ćete krasti te velike kripove. Ovo je brutalna stvar za džunglera koji neće samo farmovati svoje, već će krasti i neprijateljske kripove. I kažem, jako je bitno da ti kripovi budu neprijateljski iz neprijateljske džungle, jer tada će se dobijati stakovi za ovaj item. Neće se dobijati stakovi za vašu džunglu, jako bitna stvar. Znači, ovaj item se uzima da bi se krala džungla. Invadujete, napadate, kradete, uzimate. Edge of the Night. Ovo je neka verzija onog novog Malzaharovog ultija, znači item koji služi da spreči engage. Davat će vam attack damage, lethality, auto combat movement speed, magic resist također, i imat će jedan active ability. Šta to znači? Znači da ćete upaliti i kratko vremena će se on puniti, kad se napuni dobijat ćete spell shield. I bukvalno prvi sljedeći spell koji vas udari bit će cancelovan, znači neće moći da vas udari taj spell. Šta ovo znači? Znači da nećete morati kupovati onaj Banshee's Veil ili neki defanzivan item, već ćete moći s itemom koji vam daje attack damage, armor penetration, combat speed, magic resist, da ćete moći da se odbranite od nekog ko vas jako lako ubija, što je brutalno, a da s time ne gubite, jeli, samu pretnju da vi nekog ubijete. Dusk Blaze se isto menja, neće više imati onaj kao Zed of Ulti, već dobijet ćete
recimo neku proziciju za šunjanje, za ovaj, aj teo sam da kažem gankovanje, ali da, gankovanje, realno. Znači, item će vam davati attack damage, lethality, auto combat movement speed, ili standardno, i imaće dva pasiva. Prvi pasiv jeste da kad vas neprijatelj ne vidi, znači kad niste kad napadete ga iz vuna ili ne znam, ga iznenadite preko zida, skočite ili nešto, znači da ima vision na vama, dobijat ćete bonus true damage kada ga udarite. Znači svaki put kada ga iznenadite, napadnete ga iz zasede ili iz stealtha ili kako god, dobijat ćete bonus true damage kada ga udarite ovim itemom. Druga stvar jeste ovaj blackout, dobijat ćete true sight. Šta znači true sight? Da ćete moći da vidite sve živo oko vas, i neprijatelje u stealthu, i vardovi i sve ostalo, kada vas uoči neprijateljski vard. Ovaj pasiv, verujem da će moći da se pali na svaka, ne znam, 2-3 minuta kada sam heroj krene da gankuje ili tako nešto, da roamuje. Ghostblade davat će vam, jeli, ovaj njegov active movement speed, sam item attack damage, lethality, auto combat movement speed i cooldown reduction. Mamom Amortius radi sve isto, samo će se drugačije buildovati i neće vam davati ovaj lethality. To je to što se tiče itema. Nije toliko komplikovano, mislim da će i ostali itemi biti dosta izmenjeni, ali ovo su recimo neke glavne promjene. Jako mi se sviđa ovaj Poacher's Dirk. Šta ovo znači za samu igru? Znači da će sami heroji mnogo češće ići u neprijateljsku teritoriju, krasti džunglu i automatski će dolaziti do više sukoba i više borbe. Biće više killova, više krvi, više akcije, sve ono što volimo. A također nećete morati da se buildujete baš jako defanzivno, već ćete stalno moći ići napred, samo udari, a ovaj item će vam davati priliku da se odbranite od nekih spellova i velikih damage dealera kroz ovaj activate ability. To je to za iteme, sljedeći je stealth. I posljednja, ali ne i najmanje zanimljiva mehanika za stealth, sljedeća je. Riot želi da napravi jasnu razliku između nevidljivosti i kamuflaže. E sad, šta je tačno nevidljivo, šta je kamuflaža? Evelynin pasiv, je li onaj kad ona postaje nevidljiva, je u stvari kamuflaža. Znači, ona ide nevidljiva, možda ide iz lane u lane. Međutim, kada priđe nekom heroju, dovoljno blizu, on možda je vidi. Aha, vidim te kroz tvoju kamuflažu, šta ćeš sad? Nemoš mi ništa. Dok, recimo, Wukong, Shaco i svi oni koji imaju li blank, neku malu, kratku nevidljivost, su stvarno nevidljivi i ne mogu da se vide ni kada stoje ispred niza heroja, potpuno su nevidljivi. I sad ne žele da neki heroji imaju kompletnu nevidljivost kao što je Twitch, da odu iz lane u lane, a drugi heroji imaju kamuflažu. Znači, ili si nevidljiv, ili je kamuflaža. Ako si nevidljiv, to će trajati kratko. Ako je kamuflaža, to će trajati drugo. Znači, dele ovo i žele jasno da se zna. Ako traje dugo, onda je kamuflaža, ako traje kratko, nevidljivost. Prvo idemo sa kamuflažom. Znači, Twitchu su ubacili ovaj efekat kamuflaže. Znači, on kad ubaci svoje Q, bit će nevidljiv. Kada priđe dovoljno blizu, vidite da ovaj Twisted Fate ima ono oko sve videće iznad glave. Znači, ajde, Twitch aktivira nevidljivost, znači ne vidi ga niko, super sve. Kada priđe, aha, evo ga sija crveno, ali se neće prekinuti efekat. Znači, kada on izađe iz range-a, ponovo će moći biti nevidljiv. Tako da morat će da pazi gdje ide i kako napada. To je znači kamuflaža. Evelyn je to imala, a sada će to biti dodato i Rengaru kao i Twitchu. Znači, ni Rengar neće više biti 100% nevidljiv. I također ona glupava mehanika da vam sija onaj upitnik iznad, uzvičnik iznad glave, će također biti uklonjena. Zašto? Zato što će sam Rengar imati ovu kamuflažu, pa kad vam priđe dovoljno blizu, vi ćete moći da ga vidite. Tako da će morati pažljivo da bira kad će da skoči. A druga stvar jeste ta nevidljivost. Znači, kad Shaco baci svoj Q, on je kompletno i potpuno nevidljiv i niko živi neće moći da ga vidi. Ovo će se naravno važiti za heroja kao što je Wukong kada baci svoj duplo V, ili Blanka da baci svoj ulti i recimo druge neke koje imaju nevidljivo, sad ne mogu da se setim koji sve. Znači, nema više kompletne nevidljivosti, već ili si kamufliran, ili si nevidljiv, ali si nevidljiv jako malo i kratko vremena. Također, ubacuju se i novi wardovi. Znači, ako se sećate, imali smo sight wardove, one obične male, i imali smo vision wardove koji koštaju 70 golda i mogu da vide ove druge wardove. Sada ti wardovi više neće davati vision, već će se zvati, samo sekundu da vidim, control wardovi. Znači, zvati se control wardovi i bukvalno, pošto je Riot izbacio trinkete i ovi wardovi sa džabe, ovi su jako jeftini, puna mapa je visiona, sve se vidi, sve je potpuno vidljivo, samo spamujete wardove, boli vas uo, mid lane, 6 wardova ima oko mid lane-a, oko zmaja ljudi se rasipaju wardovima, a oni jeli u nižim divizijama ponovo ne warduju nikada, ali ponovo imaju opciju da warduju.
I samim tim Riot je skonto da je glupo da cijela mapa bude non-stop otkrivena i da se sve vidi. Sada ćete imati ove control wardove koji će uzimati vision neprijateljskim ovim site wardovima. Znači, ovo ja isto trebalo mi je dugo da skontam, ali sam napokon skonto. Znači, gledajte sljedeću situaciju. Mlada Sorakica ide da varduje barona i sva se jadna zaletela, sva je srećna, sad će da izbaci da vidi da li oni rade barona. Baca svoj site ward, međutim on je video barona i video ovaj control ward. Automatski njen site ward gubi vision i ne daju. Znači oni će imati vision na tom wardu samo neke 2 sekunde. Vidjela je barona, vidjela je ward i automatski ovaj camouflage ward, nije, kako zove, control ward, kaže ti više nećeš davati vision. I on se ugasi. I on stoji tu. I dokle god ovaj control ward ne bude uništen, vision neće postojati na tom predelu ni sa jednim wardom koji se izbaci. Makar izbacite 5 wardova, ovaj ward, jeli novi, će blokirati sa vision u okolini. Što znači da nećete više imati priliku samo da postavite negde vision. Već ćete imati priliku da oduzmete vision neprijateljskom timu. Bacite ovakav ward kod zmaja, automatski neprijatelj nema vision tu. Ne može da vidi ništa, džabe moje, mora doći lično da vidi da li radite zmaja. Ili da ponovo izbaci ward i da vidi možda jednu sekundu i to je to. Znači dobijet će samo kratkoročno vision ovim wardovima, ne dugoročno. I ovo je iskreno brutalna, brutalna promjena, možda i najvažnija promjena u sezoni 7. Ovo će bukvalno izmeniti celu igru iz korena i jedna ovako mala promjena učinit će je znatno zanimljivijom i znatno težom, jer su ljudi jako olako shvatali vision. Znači, apsolutno im nije bilo bitno ko šta radi i kad radi. Bace ward, ups, evo vision, imamo. A, uništio si mi ward, ma šta me briga, evo ti još jedan. Evo ti još jedan. Pa evo ti sad ovaj ljubičasti, samo 70 golda košta. Znači, ljudi su se rasipali visionom, to više ne sme da bude tako. Sad će ovi wardovi davati, oduzimati vision i samim time neće više moći da detektuju nevidljive jedinice. Tako da vi postavite ward u nekoj čudnoj lokaciji, mali Twitch ide s bota na midi, vi ga vidite tim wardom, nije bilo pošteno. E sad nećete moći da ga vidite, ali on ima kamuflažu, nema nevidljivost i možete da oduzmete neprijateljima vision, što je jako, jako bitno i ovo će biti revolucija u sezoni 7. Pro igrači, obični igrači, svi će zavisiti od dobrog postavljanja i kontrole ovih kontrol wardova, jer će bukvalno menjati igru. Znači, ovo će biti ko se najbolje adaptira i nauči da koristi ove wardove kako treba, prilagodi se novoj meti, taj će da profitira i u recimo nekom početku sezone skoči na veoma veliki rank. Pogotovo će ovo bitno, kažem, biti za pro igrače i pro timove i bit će jako zanimljivo, ali jako zanimljivo gledati pro mečeve kada se dva tima tuku oko toga ko će imati vision za barona. Znači, neće se više tući oko toga ko će da uradi barona, već ko će da ima ward na baronu, ko će da ima kontrolu visiona tu da zna kada onaj tim drugi pokuša tu nešto da uradi. Ovo će biti, kažem, neverovatno bitno i ovo će biti revolucija u LoL-u za sljedeću sezonu. Pokrili smo sve asasine, sve update iteme i sve bi vezano za asasine kao i stealth. Ja znam da ovaj video traje dugo, ali naravno imate onaj timeline u komentarima ispod videa, pa se tako snabevajte. Ja sam hteo ovo baš detaljno da ispričam i zbog toga traje malo duže, izvinite, ali ja volim tako da uradim stvari, da moji fanovi sve tačno znaju, koga zanima gledaće, koga ne zanima neće. Hvala vam što ste odvojili vreme da pogledate ovaj video. Ako ima komentara, pitanja, znam da mnoge stvari neće biti jasne, ali polako, sve će se računati i naučiti vremenom. Hvala vam još jednom. Ako vam je ovo sve koristilo i znači vam igraćete LoL u sezoni 7, lupite taj subscribe button, znam da želite, znam da to hoćete, treba će vam i u sezoni 7, verujte mi. Hvala, vidimo se, ćao!